crveni Lamborghini to u životu nisam vidio. Brate, ovo je raj za gledanje, majke. Na licitaciji trenutna cena 300 dirhama ovog auta. To je 75 eura. Evo za naše Balkance, brate, da snimimo. Spaček, spaček. Evo ga moj, brate. Kao će mi uzme GoPro i će ga nosi na recepciju. Nov. Evo ga moj omiljeni džip, Wrangler. I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi vlog, sa vama je Pera Majonez. Pozdrav za sve moje majovite, majoneze i majonezice. U današnjem videu se nalazimo, brate, u Emirates Auction. Neca, brate moj, Emirates Auction. Znači, ovde je ono što vi gledate na TikTok, na Instagram. Ona vozila kroz pustinju, razumete što... Nemanja mi objasnio, znači Evropljani uzmu kola na leasing i onda naprave neko veliko sranje, neku kaznu i onda im ovi zaplene kola i ako ne platu rok od godinu dana, ta kola idu na aukciju, a pošto vi koji je platio auto 300.000 evra i uzeo ga na leasing, naravno da nema pare da plati kaznu od 150.000 evra, tako da jebi ga ovaj Lambo crveni, dođe ovde, razumeš, i sedi i čeka da ga neko kupi na aukciju, razumeš, ali crveni Lamborghini, to u životu nisam vidio. A gledaj što ima Cirada, krov je mnogo bolji sa tvrdim krovom. Stvarno, brate, Cirado ima, ja imate Lamborghini. Izgleda, brate, koja je 46 iz 99. Bura se ovom Ciradom. Ali, čekaj, je li ovo električni Taycan? Ne. Od kada Arapi voze električno kolo, veki. Aaaa, evo ga Maybach. Vidi ga Maybach, če. Ko bi rekao da ima Tesla, i to dve Tesla, brate, da ne poveruješ. Ove G klase sam, znači to je kao Jugo kod nas, znači to se vozi, milijardu sam ih vidio za 5 dana u Dubaji. Ali Nemanja mi kaže da su neke fazon stare 20 i nešto godine, ali radim body kit tipa za 10-15.000 evra. Range Rover, moja omiljena kola, šta je ovo? Ovo je Rolls, ne. Šta je bilo? A, da be, ne be, Bentley Continental je batin. A, ovaj je dobar. Počeli smo ga, jako će, vidimo samo šta će još da ima. Ne be, pa da be, ovo je Rolls limuzina, brate. Vidi ga. Čudi me da ima Tesla. Ovi pick-upovi su sila, brate. Idemo unutra, ovo je samo početak, pratite vlog. Ovde nema šta nema, brate, može samo da ne stane. Cele sele selka, mala neće bilo šta, ali hoće u Mercedesa. A ovo je kao AMG AMG, brate. Brate, ovo je raj za gledanje, majke. Ovi se mnogo voze patroli, ovo je... Kad imaš Nissan Patrol ovde, brate, u Dubaju, ti si glavni bajer AMG, brate. Nissan Maxima, gledaj što dobro urađen. X5 novo. Vidiš ovo, još miriše na novo. Ha, kaži. X3M Competition. X3M Competition. Daj, mora da je neko veliko sranje napravi, uđi, otvori vrata i pomiriši. Pa koliko on prešao, tipa 10.000 km. Uči, brate. A jebem ti BMW-sove kvake. Ove crvene kože. Što kaže brat, stvarno još miriše na novo. Evo ga, Embat, Competition. To je vrlo, gledaj koliko mu moćen interijer. Novo jak. Neće, prazno na bateriju. Ema, ko zna koliko stoji već sada. Pa stoji možda 5 godina. Brate, auto bolest. Ko zna što kaže Nemanja, koje sranje brat ovaj brat napravio čim? Su mu oduzeli, brate, nova kola. Au. Čemu to burz? O Maserati, vrat. Evo, ovo je onaj s onom maskom, brate, lepo. No kolo otvoreno, ja nisam provalio. Maserati, bre. Nemoj da pištiš, ali Maserati je dobar, jeb***. Vidi. Ja sam od uvek govorio da je Maserati nekako gospodskije vozilo, aj znak prozubac je, vrate. Baš dobro izgleda.
i boja mu je isto ono. Šta je ovo, mi se isto sviđa, ovo je dalje Cadillac, a? Sad će imam šta je, Jaguar, ali liči onako ono nekako na američku Cadillac. I ovo je Jaguar, evo je Mečka V8 biturbo, ali ovo je Mustang, brat, gledaj, ovo je neki s body kitom, brate, gledaj, ovaj, ima ova peraja na haubi, ovo ono, baš je moćan, brat. Ovo je sigurno 5760. Porsche-ka klasika, to imate u Srbiju da vidite. BMW. Range, brat. No, volim ta kola. To mi želja nekad u životu da kupim i kupit ću ga jednog dana. Dodge Challenger. Uuuu, crvena G-klasa. Perverzija, brate, perverzija. Boja joj stoji, bolesno joj stoji. I gledaj iznutra šta je, uraz, brutality. Čekajmo koliko možda vidi kamera, brutalka. Da li je bolja crna G-klasa ili crvena, brate? Meni se pošteno, crvenu nikad nisam video pošteno. Crna je klasika, brate, crna ono, uvek. Ali bi recimo sada biram između V2, uzo bi, brate, crvenu na keca. Mnogo mi se više sviđa, brate, privlači me ta boja. Obe izgledaju bolesno, brate, ali crvena, još AMG crvena, brate, uff. Ne može bolje. A vidi, evo da nema samo dobra kola, evo i Kia. Ovo električna Kia, ona Eko? Ne znam. Kako smešno vozi. Malo smo preskočili, ali će krenemo ponovo da... Mnogo ima na placu. Ja sam ga brzinski prošao. Došli smo da pogledamo, brate, neca 750 li. Neca teo da pogleda specifično ovu sedmicu. Pa smo našli nju. Ima još jedna. Ima još jedna. Novi od ove? Aha. Pa koja je ovo godina? Zato sad ću ti pokažem. Da li bude laž i prava. Aj sad. To proverimo na Car Vertical. Ne bre. Ja, 750 li 2011. godište. Na licitaciji. Trenutna cena 300 dirhama. Ovog auta. To je 75 eura. Evo imamo inspekcija. Neće jer je star. Evo viš kaže da je izgreban. Malo negde ulje. Gume stare. I da one spone i krajevi, ono, gumice, sve to, da je to otišlo. 75 eura. Niste kupiti ovaj kao auto za 75 eura. Ovo je san u Srbiju, brate. Ček iznutra da vidimo šta se dešava. Bak i on od spolja ne izgleda toliko greba ništa. Još i pali te, brate. Hoće da upali za te pare. Gledaj, brate, kožna sedišta, brate. Interijer mu dobar koliko toliko, nije propala koža ništa. Interesantno. Čekaj, ko završi. Ovo je vrlo solidan auto. Misli, solidan auto ko novo. Ovo je za nas u Srbiju novo vozila ga. Gledaj ga, je ekran i u sedišti ima tu zem. Možeš, brate, postaviš deci da gledaju film. I dvozonska klimica, ono, dvozonska. Evo šta u Dubaju možda kupite za 75 evra. Lepo radi, mogu ti reći, mirno. Aha. Če otvaraš ovaj džakal. Brate, auto, pošteno, nov, vozila ga baba do groblji natre. Koliko prešao, šta piš? 150. 150.000 km od milja. Evo, 150.000 km prešao, nov nerazrađen, twin power tool. Tu se ne čujete što. Evo ga. Ispod taube sve nove. Zatim stvarno motor je okej. Malo se čuje lanac i moramo da se radi. Da, lanac, da. Čuje se da se kotorira. Za te pare isplati se da moraš 10 lanca. Znači to je neki auto potencijalni koji gledamo da uzimo, mislim da gledamo. Na licitaciju će vidimo šta će bude na kraju.
Evo za naše Balkance, brate, da snimimo. Šta je ovo, Golf 6-ica ili 7-ica? Koliko je? 2016. godište, 700 dirhama. 7 current price, što je, brate, negdje oko 200. Pa dobro, traje još do 19. decembra u 6 uveče. Izbit će možda na nekih 10.000 dirhama, to je 2.500 evra. Za 2.500 evra uzmete 7-icu, brate, jer je li 7-ica da se ne brukam? Mislim da je 7-ica, a? Znači, ne razumem su Golfa. Ja mislim da je ovo ljudi 7-ica, može se čak desiti da je 8-ica, 6-ica nije 100%. Sad ću vidim, op. Ne znam, ni ja ne mogu sad da ih razlikujem, meni isti, brate, svi. Če kažu ljudi, brate, ono, ne znaš domaću marku na Balkan što se vozi. Ima točak, ima tebra sve. Ne, ne, zbog toga, nije udaran. A? Nije udaran. Nije udaran. Nije. Ovo da kupiš da se sprdaš tebra, gorivo 30 kinti, on koliko god troši, automatika, DSG mi neče. Mogu ti reći da nije loš, nije iznutra. Ima i šiber. Ne, šta je ovo? Ne, šiber, panorama? Daj mu uči da ima panoramu. Au, čoveče. Skandal. Prijatelji, ovo je sad, kaži ga, početak. Nalazimo se, evo da ponovim, u Dubai Emirate Auction. Mi smo tamo krenuli odmah od ulaza, ali Neca kaže, ovo ti je sam početak. Kaže da dođemo ovde prvo pa da krenemo. Sad ovde na početak šta mu oduševilo, to je ovaj autobus, ovo ne možda se svrsta u kola. Koliko je šta je ovo, 5-7, 6-0, 8-0? 6-1, vjerojatno. 6-1. Nemanja kaže, brate, ovo kod nas je premija, a kaže Nemanja, on si stoji ovako godinu dana, brate. Otvoren gepek, otvoren ono, brate, gledaj. Nema struju da mu se zatvori staklo lepo. Jel kad otvoriš i zatvoriš vrata, brate, gledaj ga kakav je prašni. V8 biturbo formatik, brate. Ljudi bi ubili za ovo kod nas, on si ovde stoji godinu dana kape. Klasika, patroli, ne znam šta je, Infinity Guns. Ne, to je Kinez. Kineski neki džip, jedno je Honda Accord. Uglavnom, ovo što vi vidite, evo ga Amerikanac, Ford neki, ne znam koji. Ali mene šta je intrigiralo na ovaj plac i ovde, to je Beetle, Volkswagen Beetle, ili ti Buba. Brate, kad sam vidio Bubu, odmah pitam Nemanju koliko pare. Gledaj Bubu koja je stanja. Znači, ovaj Bentley mi nije toliko interesantan, brate, kao Buba. Vidi Bube, brate. Buba u mint stanje, znači voda se opere, brate, kao nova, gledaj. Nema nigde kruleška, nema ništa, brate. Jel' otključena Buba? Evo to, otključena Buba. Jedino šta nije ovde original, ja mislim, to je ovo volan stavljen od Golfa, jel' da? I sedišta mu nisu, ja mislim, originalna, prerađena. Ali, brate, Buba od spolja mint stanje. Vidi ga ovaj, šta je ovo, Dodge neki. Gleda ko, znaš li kamioni za drva kod nas, pap, ne, ko se... Da. Spaček, spaček. Ako ste gledali Žikinu dinastiju, znate kad Miša prebaci Vuci Radu preko krova radi radnje. Evo ga Miša, ej! Izgleda da opet pumpa gumo. Samo da je ne prepumpa. Šta je ovo, Land Cruiser, Toyota, ali ovo je ona neka stara Toyota. Porsche-ka, to vam klasika, još jedna Porsche-ka. Tebra, vidiš to dobra Kia, sad ti ljudi kažu, a, gledaš Kia do ovog auta, stvarno lepo urađena Kia. Šta je ovo, limuzina, jesu? Limuzina Stingray. Mnogo lepo. Šta je ovo, šestica stara, ovdje? M6. M6. I koliko je, brate, on para prodat, reći malo? On je tišao za 200 dirhama. A to vam je, pa 50 evra. Da vi si kupite šesticu za 50 evra. I ovo šta je, ovo je, ne, Dodge, ne? Ne vidimo. Ne, Guts. Guts. Ne, Chrysler. Chrysler? As. Šta je, šta piše? Chrysler. Chrysler, ali lepo urađen Chrysler. Ovo je mali klas desko, mi sad, eno je pozadi Q7, Land Rover, ne može sve da se vidi. Ovdje su vam malo levo lošija kola, znači tu levo su ova kao lošija kola, mislim lošija, to je za nas kao novo. Range, ovaj je relativno dobro stanje, po evo godinu, 2015-16 minuta.
9. 9? Ovo mi izgleda kao da učestiš u sprak. Ovo vi line cruiseri su isto. Šta je to? BMW? Boxster S stari. 2.7. Evo me, BMW stari. Ovo su stari kao da 6, 5, 6, a? Cayenne 1. Oni kod nas je. Land, ne, Range. Ali Range, brate, najbolji. Range je silno, brate. Novima, evo, bila je cele, ne, Gijele. Gijele, izvinjam se. Gijele. Evo ga, 750 Li. Ove sedmice džab džaba pare, za ne poverovati. Evo, ovo je Infiniti. Lexus. Lexus. Ali slični im znakovi kuću. Dobra, Nemanja mi kaže da je ko hoće da bude gospodin, a hoće malo luksuznije da kupi, on kupi Lexusa, brojte. Je li tako? Baš to. Ovo je Up 7. Je li da? Da. E, evo ima i Amerikanci, Lincoln, brate, to u životu nisam imao prilike u životu. I to gledaj svemu, brate, pod foliju. Mogu ti reći da je ovaj u dobro stanje Lincoln. Viš da je sve pod foliju, da je ne. Evo ga, AMG, ovo je stari, kao u Need for Speed ako ste igrali, CLK. Ali ovo nije pravi AMG, ovo prepravljeno. Misliš, a? 100%. Neci imao pravi AMG. Evo ga, moj, brate. Šupeljka si našla, šupeljka, brate. Nije kalo, sad je Spark isto, isto sranje drugo parkovanje. Znaš šta me nervira kod Audi nove oznake, ovaj 50FC, on nije 5.0 sigurno. Ne, on je 4.0 benzinac, biturbo. 4.0 biturbo, već. Lexus, ali Lexusi nisu loši. Šta je ovo? MG, a ovo Kinez, ovo je sad Kinez kinu s proizvom. Da, oni su uzeli. Pa Kinezi počeli da rade MG, MG bio engleski rover, pod brand sportski. Uf, šta je ono beše sa farom, ili ono Ford neki ili ne? Korveta, C1, ja da njim su. Brate, evo ga, brother. Gledaj, ovaj gumo mu ispustila. Možda je onaj AMG pravi dole. Ovde su vam evo malo ova kao siromašnija vozila, s desne strane su vam novija. Čekaj, jel smo ovu gledali, ne mogu da se orijentišem. Još nije. Šta ima ovde? Ima, brate, udarena Honda. Ima Range Rover kome su ispucali jastuci. Pao, brate, gledaj ga šta je. Pao, rasipao se koliko je pao. Ima Chevrolet, ima Mitsubishi. Ovo Mercedes su isto, brate, pali jastuci. Porsche-ka, Porsche-ka kao lutka. Pa da dobro, imaju ovdje malo luksuri kola. Evo ga, Range, Lancer. Te vrak, ovo nekom bedu, mislim ovo od bedu za planinu neko. Da se prošetam, pa dobro brat, kako im nije žao da ostave be ovako auto s otvorem prozor. Ja, evo ga Suzuki. Samurai Jimmy, be mi ga šta je. Uf, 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 ima ovde sve i svašta. Za ne poverovati. Kom šta treba, ja idem polako od auto do auto, kom si šta treba, može slobodno da zaustavi video da zoomira. Ovo Toyota Land Cruiser stara, vrat, ovo neka vojna Toyota. Gleda mečka, vrat, je palio jastuc i raspala se jedna. Gleda kom bić što zaplanili nekom, te vrat, kom to treba? Ja to ne bi ni uzimao ljudima. Aaaa, vidi ga Mercedes. Ovo je Bembara, 740 il. Li i, a vidi je mečka, brate, mečka, ovo bogatstvo vredi ovaj Mercedes. Znači, čitavo bogatstvo vredi ovaj Mercedes. Jel toliko je moćan? Sila, brate, sila. Da li može da se otvori? Može, no iskoči neka zmija da mi cepi. Vidi šta je mečka, brate, i klimu imala, brate, i sve. A aircondition? Aircondition, brate. Ja više volim ova starija kola, me oduševljavaju. I Bembara je iskreno ona topljena u buraz. Sad će vidim i Bembara. I da, i Bembara je, brate, iskreno sila. Sila. Ovaj me počeo nešto smara za snimanje, za permisije, za gluposti. Ali, evo, brate, korvetica jedna stara.
Range Rover. Kije, vrate, gluposti razne. Ovamo dok sam snimao na Luxury, deo mi ništa nije rekao, a sad me mrčka, vrate, ovde što sam došao, razumeš, na ovaj džavu. Iznapinjavam onaj Indijac, Pakistanac, kao će mi uzme GoPro i će ga nosi na recepciju. Se prebacujemo na telefon sad, ako mi uzmi telefon, Nissan 350Z. Jel, ovaj džavo, vrate, snimam novo ubliženo, a na 0.5 da ga podesi, ne znam kakva će rezolucija snimka da bude. Ali to vam je što vam je, bolje nekako da gledate nego nikako da ne gledate. Jel pošteno? Ja se ovde trudim, bate, s ovi Indici i Pakistanci, ratujem da dođem do mogućnosti da snimam. Ali ne biste poverovali, evo ovaj ovde stoji godinu dana ovako. Pukli mu jastuci i to je to. Evo ga ovaj unakazio Camara, brate, Nissan Altima. Kombi te, bra, za planine, čoveku. Evo ga American Cadillac, brate, kad bi ovo stalo na keca, mora na 0.5. Brat, briše ga, brate, ovaj će ide na prodaju sigurno čim ga ovako briše. Mečka, brate. Mečku perfektno stavio. Evo za ljubitelje Mercedesa, brate, par Mercedesa. Mečka, perfektno stanje, znači 560 SL. Znači, perfekcija od auto. Bukvalno perfektno, nema tačku na sebi da vi nađeš. Otvorimo iznutra. Auto, brate, i klimu ima i sve. Vrhunski. Vrhunski primjerci, znači, vrhunski. Evo još jedna starija mečka. Evo još jedan Cadillac. No, je veliko, znači veliko, veliko. Još jedan. Ili ne, nije ovo Cadillac. Eldorado. Mečka još jedna, su ni farovi, ali kupe. Ovo u Mercedesu u mint stanje, znači nova. Evo ga, Ford. Dija se dere, give the phone, nešto priča na telefon. Iznapinjao me, vrat, rekao, da li će mi uzima sad i telefon da ga napušim. Ovo vam je najunakaženiji Bentley na svetu koji postoji, znači, ovaj mu je, s oproštenjem, je majku, brate. Gledaj šta mu je radio, brate, ovo je najunakaženiji auto na svetu. Ovi iz Bentleya kad bi videli ovo, izvrnuli bi se u grobu, brate. Gledaj ga, koža podrapana, podrana, lajsna, nešto mu dodavao ovde, nešto po haubu. Neki lip mu ovde stavljao, znači, auto je toliko unakažen, znači, ono, haos, mene bi bilo groza da ga vozim životom. Amerikanci, ali ovaj Mercedes, brate, je, ono, iznutra je mnogo lepo. Kao lutka, znači, kao lutka, gledaj ga. Perfekcija od auto. American. Dubai. E, sad jedan raritet. Nešto što nisam verovao da postoji u Dubai. Golf Cats Cabrio, ali u ekstra stanje. Mint stanje. Evo koliko možda se vidi kvaliteta snimka, pošto je na 0.5. Cerada, perfektna, vrati. Perfekcija iznutra. Perfektan. Jel, automatič, jest. Felnice lepe, znači kao nov. Mint stanje. Ovo je raritet i treba da se kupi. Znači, ovo bi ja kupio da imam lovu i da živim ovde, čuvao bih u garažu čisto nov. Gledaj sa tri točka, brate. Hondica, ovo je valjda Harley. Ima motori ovde, ovo i zaplenjeni motori, brate. Dušeci, neki kajci. Bože me oprosti, šta zaplenju. Ovaj bate neko veliko sranje napravio s ovaj Ducati. Jer gledaj motor, znači novo. Ovaj nema više od 4-5 hiljade kilometra. Znači motor je Ducati, vrat. Nov. Gledaj guma mu, vrate, fazon još nov. Nov. Min stanje.
Lego ovaj sa tri točka, ovo sam vidio da voze, vrate, mnogo interesantno. Ovo je kao neki motor, vidiš, prenos mu na, ne, na kaiš mu prenos. Gledaš to dobro, prenos na kaiš, limited edition. Evo ga još jedan sa tri točka, koliko dobro, ovo kao na filmovi kad gledate. Šta ima još ovde interesantno da se vidi? Jip, jip. Evo je Civic. Šta ima? Ima, novo kola ima, gledaj na dole koliko je to, brat. Baš ima raznorazne stvari. Evo ga Mercedes, Audi, mislim da je ovo A8 ovaj veliki. Gledaj ga koliki. Long, A8 long. Šta je ovo? Ovi su dobri Lexusi, gledaj ti šta je Jeep. Ovo je po Toyota Land Cruiser, samo luksuznije. Honda, Porsche, S63 AMG, Bentley 740 Li. Evo ga moj omiljeni Jeep, Wrangler. Znači ja Wranglera obožavam. Po meni najjači Jeep. Accord. Šta je ovo još? Lexus, isto da. Šta je ono, da li je ono sedmice? Napred ono, što ne vidim lepo šta je. Ne, Honda Accord. Kako liči na BMW, jebeo metar. Mitsubishi. Ovaj Jeep, možda kupite 4-7 Jeep za tipa 200 evra. Ovaj Jeep vam na aukciju košta 200 evra, znači bit će prodat tipa za 200-300 evra maks. Range Rover, ovo je X7-ica nova, ja mislim. Šta još ima? Uglavnom ima dosta Range-ovi, ima ovi Mercedes-i, ima Jeep-ovi, Porsche i klasika. Znate vi da ovaj Maserati niko neće kupi, ovaj Maserati tipa 1500-2000 evra košta. Ali ga niko neće, ovaj ima problema sa strujom recimo, ali ga niko neće uzme zato što ne umeju da ga poprave da reše problem. Ali Maserati pederaj čisti. Baš ono luksur, eno ga Mustang, Mustang do sad nije dan nisam vidio. Eno ga najprvi Mustang recimo, gledaj još šta je, sila. Ovi džipovi, ovo vam je kao dobar dan. Znači kao da kažete dobar dan u Srbiju, tako da vidite ovog džipa. Ovo je isto sedmica, ali starije, ja mislim sedmica. Sad će vidimo. Gledaj G-klasu, gledaj G-klasu, G-klasu, ha ha. Kakva G-klasica, 750 li da sedmica. X6, neki karbon preslačen, farban, mrčkan. Ovo je, ne znam nije šta je, ovo mora da vidim znak. Zbunio sam se. Ovo je Chevrolet, bi trebalo da je. Gledaj ga koliki je čoveč, nemoguće nešto. Wrangler, trebalo bi da je ovo Wrangler. Ali manja verzija Wranglera, jeste. Ma de manja bre, isto veliki nego se ne vidi od pozadi. Porsche Carrera 4S, 911. Mali Porsche. Porsche Cayenne, mislim je o Cayenne. Ova Cavia Straleta kada vozio. Na rentu u Dubaj. O, šta ima ovde? Uglavnom evo približavam se dole do početak ili ti kraj. X5-ica. X6-ica. Šta je ovo? Porsche-ka ponovo. Bukvalno sam se navikao ovde A8 long. Navikao sam se na ova kola Renault Symbol. Evo ću kajem, navikao sam se na ova kola, znači ono, kad vidim tako neki dobar auto, G-klasu kad vidim, to je ko Juga da vidim kod nas na ulicu. Jao, G-klasi, G-klasa, vrate, ka meni. Ovde ih nema dole toliko, ali G-klasa, evo sad, ovde ih u prednji deo ima koliko hoćeš. Porsche-ka. Uff, ali ovi Maserati opčinjavaju me, kako je dobar dizajn, kako je to lepo dizajnirano, ta linija, ta interijer. Evo ga i range, palim u jastuci, Nissan Patrol. Šta je ono, ponovo neka sedmica nešto. Sad će vidim, Mercedes mali. Sedmica, brate, da. Potrudio sam se bukvalno sva kola na plac da vam prikažem. 90% ste videli, možda 10% eto nisam ono snimio.
ali uglavnom eto vidite šta košta, koliko košta i šta se vozi ovde po Ujedinjeni Arapski Emirati. Carrera, pa znao sam da je Carrera, šta sam se zbunio, ovo su džipovi. Ne mogu, toliko sam kola video, znači u ovih sat vreme da mi više u mozak nije dobro, ne znam više o čemu, šta pričam, znači. A ovo je, da se ne brukam, neki džip Genesis. Ovo je Amerikanac, ali mogu ti reći mnogo masivno uraje. A klasičan Amerikanac, gledaj ga koliki, ko autobus neki. Evo šta ima još, Range Rover naravno. Sedmice ovde, primetio sam da ima sedmice. Ja tipa mislim da ima oko 5-6 sedmice da sam vidio. Pišite vi u komentarima koji gledate video. E320, ovo je smešan auto za ovde. Šta je ovo? Ovo je ML350, ali noviji ML. Eno je četvorka, 440i. Vidi ga Nisanče. Čekaj u četvorku da vidimo. Da li je otključena četvorka? Nemoj mi zapišiti alarm. Jeste be. Uglavnom većina kola su otključena. Nego mene stra malo pre nam alarm pištao, ko što ste vidjeli. Dobro, ovaj je prešao milion. Leti dugme za paljenje. Koliko se sjebalo. Ovaj je milion, ja mislim, prešao. A evo ga Nisanče. Oni mnogo vole Japance, brati. Voze dosta Japance pretežno. I uvoze kola iz Japana. Maserati. Šta je ovo? Jaguar, ja mislim. Uuu, što lep Chevrolet, brate. Jaguar, jeste. Range Roveri. Znači, ovde kad vidite tipa Range Rover, G-klasu, Porsche Cayena, to vam je ono, regularno kao, brate, što mi vozimo, lupam, Fiat Punto i te stvari. Ova je mnogo lep, sa tri vrata, kratki. Mnogo zgodan i za pustinju i lep ovako. Uglavnom, ovde smo se vratili na početak, gde smo i bili. Kaže Nemanja, za koliko počinje licitacija za njega? Za 3 sata. Za 3 sata počinje licitacija za ovaj džip. Što smo ga malo pre snimali i gledali. Šta hoćeš da vidiš u haubu, šta se dešava? Zbog toga, brate, nikoga nije vidio, turbo ima ugrađen. I zbog toga niko neće, a? Ne, niko nije vidio to, da znaju, vidiš koliki je turbo, brate. Da! Da znaju ovde Emiraćani, a otišla bi cena u tačku. I to je profi odrađeno, importiran tazi iz Amerike. Mm. I samo malo piše u opisu, ali ja sam vidio po ovome, ne viš? Po čemu? Šta ga izdalo, ko sam došao. Tak, što mu odradio. Za pritisak da vidiš. Aaaa. Ha! Džip sa turbom, bati. Viš kako će ovo u pustinji da ide? Kao projektil. Čekaj, on je 3.7 isti motor kod... Ne, 4.7. 4.7 još turbo dodat. Pa i nije toliko loše stanje da kažeš nešto da je skapan. Kompresor direktno ugrađen, brate. Ha! Viš, ne pravim. Kompresor, vrate, direktno ugrađen i turbo, i to lepo urađen turbo, ko što su imali prilike da vidite. Pa nije toliko loš džip, ovo da se opere, brate, da se ispolira, ali novije godište od tvog, ili? 106. 600? Brate, sedište mu dobro i sve. Evo, prijatelji, ovo je, kaži ga, ovde sam snimao malo u početak, ali znate šta ima. Poslije ćemo verovatno da imamo da licitiramo, će vidimo, možda i nećemo. Licitacija je za 3 sata za onog jipa. Uglavnom, videli ste 90% vozila koje se nalaze na placu. Eno ga Bentley Cabrio. Potrudio sam se da snimim Maserati, ovde kažu, brate, slabo se cene. A ovo je jedan od njih, tačno sam znao da je Maserati, gledaj ga, lutka. Ja pa mnogo volim Maserati G klasice.
Nadam se da vam se sviđa ovakav kontent, gde vrati idem po ovi aukšen plac, placevi od aukcije. Evo da vidite šta oduzimaju ovde u Dubaji, šta se za koje pare prodaje. Znači ovde je jeftinija kola 10 puta nego u Srbiju. Za cenu, brate, Trulog B6 Passata 1.9 TDI možeš kupiš Maseratije u Dubaju, za ne poverovati, majke mi moje. A vi dalje, brate, plaćite Golfa peticu 4.000 eura. 1.9 TDI truovate. Uglavnom, pratite dalje vlog da vidite da li ćemo imamo na aukciju da licitiramo džipa. Ovde smo što se tiče ovoga završili, pogledali smo kola, svako je nas interesuju. Nemanja kaže da ima i neka autopijaca ovde i to ću malo da snimim verovatno. Ako budu mogućnosti, ako ne, pratite da vidite da li će kupimo džipa. Prijatelji, odustali smo od licitiranja džipa. Znači, nećemo džipa da licitiramo. Došli smo od ovaj drugi deo koji je izbačen. Gle ti ovo, majke ti mila. Šta je ovo uopšte? Nus produkt. Baja bagi. Baja bagi. Ručni rad ovde, domaći. Koliko jaka stvar. Evo i ovde ima isto kola, samo što nisu tamo kao tamo pod, ono, pod ključ zaštićeno i to. Pa evo ti ovde sedmica, ja mislim da je ovo. Jasno, brate, to je za ribomotor. Za ribomotor, a? Evo Nemanja, brate, nek uzme kameru, nek vam priča, on istražio ova kola, brate. Snimaj slobodno i priči ljudima. Ti otprilike nema, znaš slobodno ovako. Nema više šta, ovaj sam gledao ovu sedmicu sa Alpina. Ako vidite, sa Alpinin paket za ribomotor, ne isplati se da se radi. Evo je golfić, golfara, brate. Koji beš u Mercedesu, onaj stari, ali 90 i neko, mislim. Ali lepo stanje Mercedesu. Pišite u komentari, da li ovo V200 je bemo? Kamer, brate. Al trojka. Ovako rveta, brate, novio od one tamo što se snimili. Da, ovo je, ja mislim, CTL2. Ali lepa kamer. Ali ne verujem. Ali ovo se ne vozi, mislim. To bi vozio Corvette-u kad možda vozi te bro šta hoće. Mustang, Toyota. A45. Ovo original AMG ili isto fake? Pa ne znam, brate. Nisam istraživao da bi ti rekao kako je situacija. Ovaj? Ovaj deo ovde zovu zaboravljeni deo. Što je zaboravljeni? Tri put nisu izlicitirana vozila. I onda ih dolaze ovde da propadnu. Kako dolaze da propadnu? Pa prebaci ih ovde i tu će da... Evo ovaj RS3, ono. Što bi propao, gledaj ga, nov vozila baba do grobljina. Tu će da budu sada dok... Ili neko dođe džuture da kupi. Naprimer, Afrikanci dođu, brate, i napune tipa 10 kontejnera direktno za Afriku. Ili dok se ne stropču. Jer vidiš ti ovde i... Gume opuštile i to popadalo i to je to. Pa ima i ovamo koji su popadali. Toyota Tundra. Da, brate, ovo može još da tera. 95% ovih auta može još da tera. Vidiš, ovaj od sramote izlepio tablice, da mu se ne vide tablice kad prijatelji dođu ovde. To je tako ovima što se oduznu kola. I neće da plati ili ne može da plati, ono da ti dođe iz lepe tablice kao da se ne vidi. Vidi ko taj pojnter, ali vi teto ga najbolji. Da li ovo vrej neki para se čuo se? Ovaj ima još pozadi, ti si visu. Evo još jedan kod, ovo je sedmica, ja mislim. Sve American muscle, sve... Ovaj Touareg je malo pre otišao za 800 dirhama, kupio čovek. 800 dirhama Touareg? Da. To je, brate, to je 200 evra, 220 evra. Da. Evo, evo Touareg za 220 evra, brate. Da li je to moguće? Znači, Touareg je, brate, kaže, Nemanja malo pre video proda za 220 evra. A pogledaj ga, realno Touareg kupno. Ovo na delovi u Srbiju da rasturiš, da se znaju 4-4 evra. Ovo limuzina. Ej, koliko su ga lepo napravili. Star džip, ali Nevron ko nov. Vidio se, viš da je farban svež. Gume su dobre, felne su farbane i farbane karoseri s interijer mu je menjan. Ej, ti vrati što se pitalo. Ovdje u Srbiju neko vozio do smrti života. Naredne prijatelje.
ovaj je interijer, ovaj je džip urađen, brate, restauriran je. Da se otvara. Ovo je tebra restauriran džip, gledaj, nov. Ovog reota da se baci na opa GMT. Ja bih ga vozio za Srbiju, po šumu da ga vozio. Gledaj, nema pecku džip. Eno, gledaj, Mercedes. Kako beš oznak ovaj veliki baš? Bijelo. Bijelo. Ali ovo je neki long. Ne, oni su toliki. Od meraka. Ovo je iduće šta ja uzimam za sebe za puštenje. Misliš da bi ovaj mogo popustiti? No, neko dugačan. Ovo je mnogo interesantno vozilo. Primitio sam da ih vozim mnogo. Ova Toyota je specijalno pravljena za Arabian tržište. Ja mislim, ljudi da gledaju ovaj video, brat, ima da plaču kad vide šta ovde ljudi vozim. Mi u Srbiji ne može Juga da kupimo 300 evra polovnog skršenog, oni ovde bacaju, brate, to renja za 200 evra. Ima golfovi dosta, ne znam zašto oduzimaju golfovi. Zato što voze kao debili, brate, 95% su golfovi buđeni. Evo, pero ovo bi bilo za tebe, Hammer dvojka pick up. Pick up, a da bi ima pozadi ovo. Ili ova mečkica. Legla bi mi. A mislim da je ovo fake AMG. 99%. F-150 još jedan. Ouu, ovaj je heavy, brate. Ljudi, to bi bilo to za ovaj video. Hello, brother, how are you? Brat moj crni. Idemo, završili smo, znači pogledali smo sve, odustali smo od licitaciju džipa. Išli smo u skup deo, znači videli ste sve tvrd luksus, G-klase, ovo ono. Išli smo i ovde ovaj siromašan deo. Mislim, to za njih siromašan. Za nas je to 20 godina ispred. Au, upali džip. To je bilo to. Lajkujte, šerujte i obavezno me subscribeujte da me podržite. Da porastemo još više, da omogućimo da se što bolji kontent i što jači snima. I da obiđemo što više destinacija. Hvala vam još jednom na svemu što ste mi pružili. Veliki pozdrav i srećne praznike vam želi Pera Majonez.